Gere ce Japan. Gere ce Japan, ja ne trpim kad drugi priča. Zamara se kad čutim. Poštenije je da ti to kažem nego da pričaš, a da te ne slušam. Nego da smišljam šta ću reći čim ispregneš jezik i poturiš priču. Bare meni ne treba zvoniti kako to ne valja i kako bi bilo bolje ponekad i drugoga čuti. Bilo bi bolje za drugog, ali za mene ne bi. Svak gleda šta je za njega bolje. Jedino bi mogao slušati. Kad bi mogao nekako sam ispred sebe stati i sam sebi sve pričati ispočetka. Ne sviđam se ja ni sebi. To je meni najmanje milo. Tu sam ja najviše oštećen. Ali kad nešto pitam, odgovor me ne zanima. Ne tiče me se šta ko misli, nego šta ja mislim, to jedino ne znam. A šta misle drugi, znam bolje od njih. Da ti nešto kažem prije nego što počne govoriti. Rado bi te slušao, nema zbora, samo da imam kad i da sam bez jezika. Ali ja i kad čutim, ja govorim u sebi. A ono što kažem glasno, samo je krnjatak od toga. Čuti, barem ti. Zlatousi kad čutiš. Greota je da govoriš kad ti čutanje nije teret. Drugo sam ja, ja govorim od nevolje. Da me jezik ne udavi, da mi se usta ne usmrde. Pogodinu sam sebe nagovarao da nekoga saslušam. Baš da vidim šta će reći. Ali čini mi se, nije ni počeo, a palac me prestigne i počne migati u čarapi. Ja bi ga slušao, a palac neće. Ja hoću, palac neće. Smeškam se, ali ne njemu, nego palcu. I misli se, palac je pametniji. I nećeš ga slušati ako si čovjek. Niko sa mnom ne može. Neće to niko da trpi. Jedan se bio našao kao ovo vi. I izdržao što ne bi niko. Ali tu skoro i on zavapio, ne mogu više. I upirio preko vrata preko kojih ćete upiriti i vi. Niko mi ne dolazi, niti ja kod koga idem po jednog uvatim ko vas i pričamo dok ne uteče. A onda pobijem tojagu, preda se, pa sam nju izvirem. Ako ćemo pošteno niski, mi ne pričam se sam sa sobom kad imam u sebe poverenja. Pa se nas dvojica siti ispričamo. Nešto bi te pitao da mi pravo kažeš, a ti ćeš reći oću ako znadnem i ako je zakazivanje. Ko da bi te ja nešto pitao što ne znaš i što nije zakazivanje, pa što onda da te pitam, nego ti slušaj, ja ću da pričam. Klimaj glavom i ladi usta, sve onako kako sam rekao, pa ako sam što oštetio, meni nije muka da pričam sve iz početka. Sve hoću da ti kažem, a uvek zaboravim. Ne kažem ja tebi ništa, nego gledam u tebe. Ne u tebe, nego u tvom pravcu. Pa se tebi čini da tebi priča. Ja ne pričam nikome, nego sam sa sobom pričam svoju priču.